Dobar dan. Želim vam dobrodošlicu u novu premijeru. Današnje druženje posvećujemo ovim pričama. Da vidimo kako ukratko izgleda današnja premijera, pa možemo da počnemo. Premijerno, Emina Jahović otkriva sve detalje suđenja sa bivšim suprugom Mustafom. Nije to plaćanje, to su principi, su pitanje stvarno. I dalje smo na sudu, ali to mene sprečava apsolutno da svoju decu, jel tako, da se oni druže i da se viđe sa svojim ocem, tako da to nije problem. Nevena Božović iskreno o životu na obali Budve. Topla je voda. Znaš kako, ja sam još uvek u nekoj radnoj fazi, tako da odmor će ove godine malo kasnije krenuti, ali mislim da je već počela ozbiljna sezona. Iskreno, Nikola Rokvić od danima na Svetoj Gori. Imao sam par dana slobodno i onda sam odlučio da malo posle svih ovih teških dana da jednostavno odem i da budem na tom mestu gde vlada harmonija, gde vlada sloga, gde vlada ljubav. Pauze. Emina Jahović ponovo se družila sa publikom u Beogradu. Kako je istakla, jedva čekala taj susret, a kako isti nismo želeli da propustimo ni mi, u narednim premijernim minutima gledate sve detalje sa lica mesta i kako je to veče izgledalo. Već duže vreme spekuliše se o njenom odnosu sa bivšim suprugom, sa kojim je na sudu zbog neizmirenih alimentacija, ali spekuliše se i o novoj ljubavi. Pitamo oko toga da li smo zaljubljeni. Ja sam zaljubljena u moje sinove. Ja sam to pre neki dan njima rekla da sam zaljubljena zapravo u njih. A ako mi pitate da li je to muškarac, ja o tom stvarno više ne bih žela da pričam, jer to je više potpuno prevaziđena tema. Jer gleda da ljudi konačno počnu. I dalje smo na sudu, ali to mene ne sprečava apsolutno da svoju decu, jel tako, da se oni druže i da se viđe sa svojim ocem, tako da to nikad ne dobro. Dakle, smo imali pune ruke posla na terenu u danu koji je za nama. Ali nismo propustili da za vas zabeležimo i one priče koje su izazvale najviše pažnje kako domaće, tako i svetske javnosti. Sledi rubrika VIP online. I kada je poslednji put tako izašao za svoju dušu? I koju pesmu Nikola Rokvić tada poručuje u izlasku? Slobodno i onda sam odlučio da malo posle svih ovih teških dana da jednostavno odem i da budem na tom mestu gde vlada harmonija, gde vlada sloga, gde vlada ljubav i jednostavno sam mogao da izbistrim svoju glavu i da se vratim nekako sa boljim pogledom na celu situaciju. Sad je rekao da je pozdravili i poželjeli mu mirnu noć, jer nije lako kada posle muzičkih nota na red dođu visinski tonovi bebinog plača. Ali možemo zaključiti da njemu sve polazi za rukom. Današnje premijere, poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Novo druženje zakazujemo vam za sutra u 11:00, a vi do tada uživajte uz program televizije Pink i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Fun Radija na 100.4 MHz. Doviđenja! Talasima Welcome to Fun Radija na 100.4 MHz.